Се ми снимаш? Слика. А слика как... Просто снимате, как ви изгледа? По-лепо, беше снимаш. Дейте какво е. Па снимаш и гледаш слики, бе, те Боже. Па знам, че слики да видим. О, Боже. Са снимаш? Не, да? Свиджай ми се слики. Па не бите се слики, са снимаш. Не свиджай ми се фотографии. Па и сечи ću, Milane, то е проба. Иди, немаме да ги концентрисати. О, Боже. I lepo, ne, uopšte me lepo ne fotografiš, ono što ovako me fotografišeš. Izađi, molim te. Izlazi napolje. Upoš. Ču se ušmurati ovdje, ja bote bićina u pizdu. Upali svoj na pa ne mogu, upalim klimu kad će se čuje. Sad će to brzo snimiti. Za čas posle. Ćao sve, ja sam Sanja i dobrodošli na moj YouTube kanal. Ok, ovo je moj prvi video. Dakle, ovo je nešto što sam ja dugo godina želela, o čemu sam dugo godina razmišljala, ali nekako uvek verujem da dobrim idejama treba vremena da sazre i da, da se realizuju. Eto, mislim sada je pravo vreme da se posvetim ovom YouTube kanalu i da ostvarim svoju dugogodišnju želju. Dugo godina ja već pratim kako naše, tako i strane youtubere. Ja moram da izdvojim što se tiče naših youtubera, neki koji su prosto bili inspiracija i uzori u tom smislu. Dakle, prvo moram da pohvalim i da pružim podršku iz dubine svoje duše ono svim klincima, tinejdžerima. Ja imam 32 godine, pa eto zato ih nazivam klinci, ali želim da im dam podršku jer obožavam te nove generacije, oni su toliko nezavisni, oni su potpuno slobodni u svom izražavanju, dakle, prosto mislim da su sušta suprotnost nekim našim generacijama. Kada je u pitanju ova malo starija generacija u kojoj eto, ja pripadam. Ja i dan danas pratim i obožavam da gledam njene dugometražne videe. U pitanju je Vina. Vina koja je potpuno posebna, koja je potpuno inovativna, originalna i zaista mislim da je nekoliko koraka ispred nekog prosječnog mišljenja i razmišljanja za ove prostore. Opet, sa druge strane, neko ko je pokazao i ukazao na to da ovaj hobi može da preraste u vrlo ozbiljan biznis jeste Ana Two Cats, koju isto tako sa uživanjem gledam i divim joj se jer je zaista hrabra i posvećena žena. Inače, mislim za sve ljude koji snimaju, nebitno da li su koliko godina imaju, kog su pola ili, ili neke druge od kategorija. U svakom slučaju svima se divim jer smatram da su da je sesti pred objektiv veoma hrabro i sama sam razmišljala da li ja to mogu. Isto su kroz moju glavu prolazila standardna pitanja šta će drugi reći. Tako da jednostavno ipak na kraju smatram da je ono da je ono što zaista želiš važno ispuniti i da to u svakom slučaju treba da prevagne u bilo kojoj dilemi. Inače, moja glavna profesija je istraživačka delatnost. Dakle, za nekoliko mjeseci ja ću da budem doktor bioloških nauka. Dakle, biologija je moja velika ljubav i bavim se evolucionom biologijom. Međutim, ovaj kanal se neće time baviti. Ja ovim želim da ispunim neki svoj drugi aspekt ličnosti. Dakle, meni u životu jako nedostaje aspekt scene, fotografisanja, javnog eksponiranja. Dakle, ja sam zaista, ja se bavim i plesom i zaista i pevam. Dakle, to su ti drugi delovi moje ličnosti koje ja naravno želim da ispoštujem. Dakle, ja ću sada vama da kažem koja je moja ideja što se tiče ovog kanala. Inače, sve što budete vidjeli na ovom kanalu će biti autentično i bit će originalno, što znači da smo sve napravili ja i moj divan muž. Dakle, ja sam u braku, 9 godina, moj muž je muzički producent i dizajner zvuka. Dakle, sve ono što čujete na ovom kanalu je njegova zasluga, a za sve ono što vidite, to je moja zasluga. Dakle, ovaj kanal
nastaje iz ljubavi i to je ono što nas pokreće. Inače, ovaj kanal je koncipiran tako da će postojati dve neke sekcije, odnosno serijala. Prvi serijal zvaće se Postoji način. Dakle, u pitanju je serijal koji će se baviti različitim temama, problemima i načinima na koji ti problemi da se reše. Dakle, odmah da vas onako... da se ogradim, jel? Da ja nisam nikakav life coach ili motivacioni govornik ili tako nešto slično. Dakle, ja samo ću da pričam svoje iskustva i ja sam prošla kroz minimum 3 izazova u životu za koje smatram da sam jako uspešno rešila, na to sam jako ponosna i mislim da je vreme da to podelim sa vama. Pored mene u ovom serijalu Postoji način će učestvovati razni ljudi iz različitih oblasti, dakle i sve muzike, glume, fitnessa, zdravstva, kuvanja, dakle najrazličitije stvari koje možete da zamislite. Dakle, i apsolutno to neće biti ni u kakvom ozbiljnom tonu, nego ćemo se kroz duhovitost, optimističnost i opuštenost baviti različitim svakodnevnim problemima i tražiti najlakše rešenja za njih. Ono što je važno da znate jeste da ćete vi biti veliki deo ovog kanala. Dakle, da će vaše reakcije u suštini kreirati ovaj kanal i da će nekako to biti jedan od jako važnih faktora u kom smeru će se ovaj kanal i razvijati. Drugi, dakle, imat ćemo taj serijal Postoji način. Naravno, ja ću, kada se kanal malo razvije, ja bih voljela da neko od vas učestvuje prosto u ovom serijalu Postoji način. Sam sigurna da svako od nas ima neku uspešnu priču. Dakle, ideja i poenta celog tog serijala jeste međusobna motivacija. U okviru tog serijala muž i ja ćemo snimati različite i skečeve i challenge, tako da mislim da će vam to biti jako interesantno jer mi prolazimo kroz različite bračne zavrzlame i smešne priče koje ne želimo više da čuvamo samo za sebe, već hoćemo da podelimo sa vama, tako da u tom smislu zaista će biti zanimljivo, evo ja vam to obećavam. Bar ćemo se Milan i ja truditi da to tako bude. Sa druge strane, ja ne mogu da zaobiđem, ne mogu da zaobiđem šminku i kozmetiku, da budem kratka i jasna. Dakle, kroz ovaj kanal ću vas ja voditi kroz, naravno, moje favorite, potrošene proizvode, kroz možda čak i neke recenzije, dakle, stvari koje zaista volim. Dakle, šminka je za mene način ličnog izražavanja, šminka je za mene jako intimna stvar, jako volim da se negujem i jako volim da se šminkam, tako da će to biti isto deo ovog kanala. Ja znam da sa svih strana vas bombarduju i sa šminkom i sa kozmetikom, ali prosto to je i moja želja i zaista želim time da se bavim, a nadam se da ću dosta, mislim, ja sam već dosta naučila od naših i stranih youtuberki, mislim, zaista imamo divne i šminke i youtubere koji su nekako samouki, ali su zaista fascinantni, fantastični. Tako da, eto, ja im se pridružujem i nadam se da ću biti, dostojna tom zadatku. Što se tiče izbacivanje videa, ja ću se truditi da videi idu 2 puta nedeljno za početak, dakle da vidimo kako će to da se razvije i u kom pravcu će da ide. U svakom slučaju, nadam se da ćemo se zajedno zabavljati i da ćemo eto, se baviti i spoljašnjom i unutrašnjom lepotom i da ćemo međusobno interagovati. Dakle, to je jako važno, da ja želim prosto da ovaj kanal ide u tom smeru, da bude što više vaših komentara, jer zaista volim da čujem najrazličitija mišljenja i prosto ona će uticati na sam razvoj ovog kanala. Eto, toliko za ovaj prvi put. Ja vas molim da me podržite. Kako sam na samom početku, zaista mi je neophodna vaša velika podrška. Kliknite na dugme subscribe
subscribe, lajkujte ovaj video, šerujte ga sa vašim prijateljima i prokomentarišete. Dakle, bacite mi neki lep komentarčić dole i vidimo se u sljedećem videu već. Ja vas mnogo ljubim i do sljedećeg gledanja. Ćao!